danas igramo ja i moj brat i sa tatom. PES 15. I krećemo. Eto. Dodaj. Se... A jebote, To, na to za koji sam. sam jebote. Ono je naranđasti. Idi, Ajde! dodaj. A na beginera ne mogu ni da dođem ni do gola. Ko tak? To je najlakše što je poslije. Gol! Koji gol sam Dali zabio? smo gol, smo Real Madrid. Smo Real Madrid. I sad ćemo... Ma sigurno neće zabiti gol. Pošto smo nas troje. Eto ga, sad ćemo mi da izdriblamo. Evo gola i Bambi. Skor. Ali naš je korner. A ko šuta? Korner. Ja. Ne. Sad ću na glavu. Ne, tati. Tata Ronaldo. Daj. Na glavu. Baci na Dodaj. glavu. Baci na glavu. Gol. I Ronaldo zabio. Pa šta vi mislite da ja ne znam igrat kao on? Danas igra pa sad opet. Prvi klip sa tobom. Prvi klip sa tobom. Sad ljudi, oduzimamo. I da li ću da oduzmem? Još nisam. I odazu sam. I dodaj se. Evo sam tamo, dodaj. A ne mogu ti To dodati. će biti offside. Onda nek mi na glavu baci. Što radiš? Da, samo polako, kažu doma, samo polako. Ovako. Svakako je gubimo polako, ne treba živjeti. Čekaj. Dodaj. Dodaj, tata. No, ja čekam da vi dodate meni. Nisam... Gol! Opet Ronaldo, bre. Idemo! 3:0. Samo kaži golman, polako ne gubim. Pa mi nikad. Evo sam ja. Samo polako. Momci, ne treba živjeti. Svakako gubimo, svakako ćemo izgubiti. Tako. Eto, idemo dalje, a ne sad tata, idemo. Dodaj. Ne, Mislim dodaj! na glavu. Ne, na glavu. A znao sam. A na glavu. Sunce ima offside. Dodaj, to! Idemo! Dodaj. Sad ću ti driblam. I ljudi samo pogledajte kako Ja ja... sam samo jednom imao. Kako ja to idem. Ajde, Gol! daj već, jebote, Bogo. Izvinite ljudi, nije namjerno telo. Nije namjerno, sam slučajno pa sam nije znao da snimam. Ali dodavaj se. Jebem ti mater. Stvarno, izvučeš mi za jezik. Rekli Ma neću ni da igram, jer ti se ne dodaješ. A pomogu sam moći sam. Ljudi, Ne. ako njega sretnete, čujte ga. Jojte, ovo je to manjina. Idi gol. Opa, šta radiš? Čekaj da ga Dodaj. dokačim. Opa. I... Ajde, Adrian, idi unutra, idi unutra. Evo. Sad se gledaš kad je unutra. Aj sad. A on je uzeo. Joj, kako pao Ronaldo!
stoji ko neki ovci na terenu. A senke ko duhovi. Kud idu je, Uzmi loptu, ajde. Već dobre. Vidi ga sad. Dodaj. To, Evo pa dao vam. sam ti. Dao ti. Daj. Nemoj da ti Ne, pičat sebi neću dati sigurno, ti si, ni ti ne daš meni. Aj sad Adrian, idi. Ajde. Aj sad, evo ga, gol. Jaaaa, šta sam rekao. Ajde vidi. I to ljudi. To treba Ljudi, da da- znate da ljudi nastavit će se druga epizoda. Možda neće Pes. sad. A daj, do sad ćete. Al bez tate. Ja mislim, Ne, sa tatom. sve tate ne bude. To što nećeš da dodaješ opet. Ja nisam mogla, ja vidim čak se. Ajde, važi, pojde po njegu. Au, znaš kako bi ti pogodio. Ajde, prosto. Evo ga, joj, šta? Joj, aj, skoro. Ajde već. Našio sam loptu. Vidi majmuna, vidi sad ću ga. Slomi ga. Bože, nećeš uzet loptu čovjek. Slogi. Ljudi, polomio sam mu noge. Bravo. Tako. Crveni Da, karton. ljudi, dobili smo crveni karton, svaka nam čast. Najbolji. Najbolji smo igrači. Ljudi, nemoj da idemo vamo. I to Casillas. O, da ti jebe majku. Moraš tamo pred zubre jedno. O, Dodao sam. Ajde, ajde, trči. Džabe, igramo jedan igrač manje svakako će. Tata, evo. Evo ga, aj sad, Aj. pođite se, aj, evo ga, gol. Joj, samo za vlak. skoro glaka je falila Ronaldo. Ajde. Dodaj, pa ću, da ti dodaj. Evo. Aj čovječe, smiri se. Aj sad. Dodaj, Čekaj dodaj. malo da ih provozim. Ja sam tamo. Aj sad. Vidi ovo, vidi šta, hop. Sad šut. Joj! 6-0. Ne mogu da verujem. Ne može da veruje čovječe, zato što ima dobro odbrane. Vidi, još i na majici piše bravo! To, bravo! Čekaj, ja ću da pijem, čekaj da nazdravimo, ej. Bravo, kako si dobar golman, bravo. Nastavite se drugi klip. Ajde, Ajde, sad ću da verujem. sad ću ja izaći. Ajde. Sad ću ja pokazat kako si radio. Samo dajte Ljudi, meni. pogledajte. U sljedećem klipu ćemo možda ja jadim jednog dana. Ali ćemo snimati GTA 5. Sad, pusti meni. Samo. Ja ću ići pored tebe ako. Ne, pusti samo ti meni sad. Gledaj. Ja ću biti ako odbrnjak samo na pjelnu. Joj, aj sad. A nisam. A znaš kako sam mogu zavrniti? Joj, znam kakav gol ću dati. Sad daj meni moj. Znaš ono, Adrian. A ovo je to. Hajde, brzo. Sad će kraj. Ajde, sada. Teo sam Adrianom da ti znam. I ljudi, to je za vu. Ajde. Koliko je minuta videa. Evo ga. To je, ide sada. Ajde već, šta je sad ovo? Sad ide u drugu. Ljudi, idemo na... Ajde, sad ću pomoći. Da, ljudi, što se tiče ovog tutoriala, pa što ste gledali i dajte like, share, subscribe. I vidimo se u drugoj